Mada su dve generacije, Vasa Petrović i Jovan Jovanov, zaljubljenici su u jedan redak instrument, frulu. Ja sam počeo 1999. godine da se bavim frulom, isključivo frulom, danas sviram i saksofon pored frule. Trenutno radim u televiziji Beograd, u RTS-u, kod Branimira Đokića u orkestru. Eto, to je već koliko, 17. godina kako se bavim muzikom. Pored RTS-a, privatno svirke, folklori, evo ovde u Stanko Paunović, već od 2004. godine, aktivni član, imam i školu frule, sa kojom radim već 6 godina. Tu je mali Joca, pre 2 godine počeo da svira. Ja mogu da kažem da je on jedan od najboljih učenika koje sam imao do sada ovde u KUD-u. Frulu sam video na televiziji kad je svirao Bora Dugić i čula sam kako on predivno svira i mene je to podstaklo da prilike krenem da sviram frulu, ali nisam znao gde, dok nisam krenuo na folklor. Onda je jedan od mojih drugara koji je nažalost odustao od frule, ali on me poveo jedno na probu i ja sam ušao u ovu kancelariju i mene su Vasa Petrović i sekretarica KUD-a pitali da li želim ja da probam. A pošto sam ja bio mnogo stidljiv dečak, ja nisam smela da kažem ne. I onda sam, eto, krenuo sa frulom i sad mi je to instrument koji, kada bih prestala da sviram, nekako ne bi mi bilo toliko zabavno. Što se tiče samog dolaska, dolazim 3 puta nedeljno ovde. I ne samo na frulu, već i na folklor. Privuklo me to što se on trudi. Primećuje se da se trudi naspram druge dece koja kao sviraju, ali on se baš trudi. I to me privuklo i želim da nastavim i dalju saradnju sa njim, da mu pokažem sve što ja znam. Sad na njemu je da se trudi, da vežba, pa vidjet ćemo dokle će da dogura. Dolazim iz Idvora, vozi me moj otac Ivica Jovanov. Što se tiče vežbanja, trudim se koliko god mogu da postignem da vežbam, jer ipak život na selu ne može da mi da toliko vremena za to, ali koliko god mogu, trudim se, ipak i škola je tu. Frula je poseban instrument, na svoj način. Svira se sve manje, ali ima onih koji je sviraju sve bolje. Frula je tradicionalni srpski instrument. Sava Jeremić je počeo sa tim, on je prvi, da kažemo, frulu i na televiziji i sve, ajde da spomenemo i maestro Bora Dugić, on je ipak ne usavršio, nego presavršio tu frulu, a mi ostali moramo da dostignemo, mislimo, malo više da vežbamo da bi njega dostigli. Ipak je on malo više od svih nas. Što se tiče fudbala, ne sviram ga, kompjuter uglavnom uveče pred spavanje, a frula mi je preko dana, zato što je uveče ne mogu da sviram jer sam mnogo umoran za to. Mogu da vam kažem da se frula jednostavno retko ko svira i ne može svuda da se svira frula. Može nekim folklorima, evo ja sam dostigao da sam završio srednju muzičku školu za frulu u Mokranjcu u Beogradu i da sam posle škole, ajde, služio sam vojsku, naravno sve, došlo je do toga da se upoznam sa jednim čovekom violinistom koji svira kod Branimira Đokića i on me pitao da li bi ja hteo. Mislim, to je, zašto ne bih hteo, to je ipak najbolji orkestar u Srbiji. Jedan od najboljih. Iđoš je takmičenje koje nije lako. Konkurencija nije bila baš najbolja, ali ipak trebalo je mnogo se potruditi za to. Sami frulaši su mnogo dobri. Prvo mesto je za mene veliki uspeh. To mi pokazuje koliko se trudim, koliko vežbam i pokazuje mi koliko je moj učitelj dobar, jer da nema njega ne bi ni sad bio ja ovde gde sam. Vasa Petrović očekuje da će Jovan Jovanov biti bolji muzičar od njega, da će napredovati iz godine u godinu.
i iz časa u čas me oduševljava kako on napreduje, trudi se, ima dobre frule, koristi frule isto koje i ja koristim, koje nisu baš jeftine, ima i jeftinijih, ali naravno to nije taj kvalitet tona i svega da bi to, ajde, danas, sutra će možda biti još kvalitetnije frule, tako da ćemo i on i ja zajedno težiti ka tome da imamo što bolji instrument. Uglavnom frulu nosim u školi, uglavnom kad imam čas muzičkog, i uzmem na odmoru, sviram i okupi se sigurno jedno 50 učenika i pola nastavnika koji slušaju i jednostavno im žele još da sviram i još da sviram, tako svaki put. Prvo mora da se nauči duvanje u frulu. Nije to ono samo staviti na usne i duvati, nego mora da se dobije ton, kvalitetan ton da bude, da može da se odsvira skala od početka do kraja, gore dole, pa izdržavanje tona, trileri, mora malo jezik da se iskoristi, da bi se dobio taj stakato, da ne bude sve onako ravno, nego i da ima neki takt, i to je to. Nastavit ću da sviram frulu, to je po meni jedan od najlepših instrumenta, nažalost sve manje i manje ljudi ga svira, ali to meni govori da ja trebam da se trudim da me vidi cela Srbija, ako može i svet, da podstaknem ljude da sviraju frulu. Što se tiče orkestra, naš orkestar je veoma kvalitetan i ipak ja u orkestru nisam jedan od onih koji najviše sviraju, jer ipak frula ne može sve da svira, ali trudim se i tu koliko god mogu. Što se tiče ovamo gde ja sviram u televiziji, ima dosta pesama u kojoj ne ide frula. I onda ja tako samo sedim i slikam se. Ne sviram ništa, nego ćutim. Kad već ide neka šumadijska pesma, tu sam onda dominantan. Nadam se uspesima, moj trud će me dovesti do tih takmičenja i trebam jednostavno da se trudim i vežbam i nadam se prvim mestima, možda ne svaki put prvo mesto, ali može da se prihvati i drugo i treće, ako čak ne i to, ali lepo je učestvovati. Ja se nadam da će Joca biti bolji od mene. Kako kažu, učenik prevlada učitelj. Tako da se nadam da će u daljoj budućnosti Joca biti bolji od mene i možda će biti na nekom višem mestu nego što sam ja, trenutno sad. Ja za 10 godina vidim sebe kao nekog malo ozbiljnijeg muzičara. Što se tiče drugih instrumenta, možda krenem da sviram klarinet, ali to ću još da vidim. I moj učitelj stvarno, teško će biti njega premašiti jer je on jedan profesionalac koji stvarno ne može toliko lako da bude nadmašen. Po meni to govori da on ima veliku volju i želju za tim, čak odande da dolazi iz Idvora. Jeste on igrao ovde u KUD-u Stanko Paunović, ali ja mislim, dobro, ja sam u njegovo vreme isto kad sam bio mlađi, ja sam putovao za Beograd, to jest na Novi Beograd sam putovao iz Starčeva, ipak krenem u 5, vratim se u 11 uveče, nije bilo lako, ali želja za time nema, kako da kažem, jednostavno želja je za tim. Jovan Jovanov dolazi 3 puta nedeljno iz Idvora u Pančevo. Vežba folklor i svira frulu. Što se tiče putovanja, nije to toliko naporno kao što izgleda. Navika je odradila svoje, jer ipak nije 45 km toliko puno. I nadam se isto tako nekim malo većim putovanjima. Naprimjer, bio sam u Švajcarskoj ne kao igrač, već kao svirač u orkestru. I bio sam tamo najmlađi. Mogu se pohvalim da je on ove godine bio u Iđošu kod Kikinde na saboru frulaša, osvojio prvo mesto u kategoriji mlađih, do koliko? Do 11 godina. Ponosan sam na to što je on osvojio prvo mesto
ima tu i mog rada, vidi se da sam i ja radio sa njim, tako da ponosan sam na njega. 27. sada krećem u Švajcarsku. Posle toga još ne znam, ali verovatno će biti još nekih nastupa. Sluh je najbitniji kod sviranja bilo kog instrumenta, pogotovo frula, jer frula nije baš sad toliko na čitanje note, treba i sluha za frulu. Uglavnom trebaš da sviram kola, ponekad i neku pesmu, narodnu igru, jer ipak frula je i više za to. Želim da im poručim da nikad ne odustaju, da se trude koliko god mogu, da vežbaju, da slušaju učitelje i na nastupima da se pokažu najbolje što mogu. Kao izvrsnog frulaša. Ako ne, može i da uzme i neki drugi instrument, kao što sam ja uzeo saksofon, ali dobro, ja sam uzeo saksofon zbog drugih privatnih stvari. Ali nadam se da će on biti veoma dobar frulaš.